Pozdrav ljudi, pozdrav svima, dobrodošli u još jedan kratak klipenzi. U ovom klipu ću samo da najavim da ćemo sutra ili ti u sredu 5. jula, kada je moj rođendan, da počnemo moj prvi subaton live stream. Šta je subaton live stream? Znači, prvo će stream trajati 24 sata i vi ćete moći da produžujete stream koliko god vi hoćete. Znači, 1 euro je 60 sekundi streama i 1 subscribe na Kiku je 3 minuta streama. Tako da, u teoriji stream može da traje i mjesec dana, ali vidjet ćemo. Uglavnom, sutra u 6 popodne ćemo rokati taj subaton stream. Evo, pripremio sam ovdje, bit će tu, znači, onaj vazdušni krevet, dušek, kako god to hoćete da nazovete. Tu ću da spavam, moći ćete da me gledati kako spavam. Nikad ovako nešto nisam radio, mislim da će biti jako zanimljivo, da se ja okušam oko toga. Dosta naših streamera je već to radilo, da kažemo. Tako da, teo sam ja da probam. Naravno, povezat ću telefon, znači uveče kada, spavam na punjači na live i onda kada neko donira čuće se, i moćete da me probudite. Tako da, mislim da će biti dosta zanimljivo. Uglavnom, ovo je, da kažemo, neko kratko obavještenje da ćemo sutra u 6, znači da počnemo sa tim live-om. Znači, live stream će trajati 24 sata i naravno u zavisnosti koliko ga vi produžite, toliko će on više trajati, Tako da, like, share, subscribe, kratak klipenzi, vidimo se sutra, cepat ćemo, znači, i farming, i lov, i sve živo, znači, svaka igrica koja nam pada na pamet, samo pišite, sve ćemo da igramo, bukvalno, znači, 24 sata, brate, šta radim 24 sata. Uglavnom, vidimo se na streamu u 6 sutra. Ćao!